Ako ne može se pronađeš ni u jednom poslu, ovaj video je za tebe. Želim da podelim tačno poslove koje sam ja radio i koliko dugo sam radio u Srbiji, pre nego što sam došao u Dubai i u Dubaju šta sam radio od A do Š, što se kaže. Ovo je što sam se ja setio, možda sam nešto propustio, ali mislim da nisam. Sve ukupno 29 poslova sam ja radio. Evo ovako. Idemo, krećemo. Ono što kažu selidbe, radio sam jednu smenu i rekao sam, to nije za mene. Odmah. Transportovanje baterija. Ne mogu da se setim, samo znam da sam teglio neke baterije, neki kombi, ne mogu da se setim, nije važno. Onda sam instalirao GPS uređaje, tada je bilo popularno, i sisteme praćenja na vozilima, u firmama i privatnim automobilima i ostalo, ukupno 5 dana sam radio. Inače, ovo za baterije sam radio 1 dan. Knez Petrol stanica na Batinčkom drumu 2 sata. Toliko mi je trebalo da shvatim da to nije za mene. Merchandiser u Roda supermarketu 3 sata. Moram ukratko ukazati šta se desilo. Čovjek mi je rekao, kada završim posao, mogu da idem kući. Ja sam rekao, sigurno, kaže, da, kaže, to treba, to smena cela. I ja se zaleteo, praznojio celu paletu, tamo na rafove, stavi za 3 sata. Ja rekao, ok, završio sam, idem kući, kaže, pa kaže, ne, ako si to uradio, ovo sad je druga paleta. I još dve, u stvari, palete mi je doveo. Jednu sam ja vuko, drugu mi je pomogu i kad sam stao ovako i razmislio, rekao, čekaj, šta se desilo? Ma rekao, doviđenja, prijatno. I otišao sam. Radio sam za pekaru 2 sata. Kad sam vidio kako se hleb transportuje, batalio sam odmah. Smena je čak počinjala u 4 ujutro, to je bilo strašno. Znači, od 4 do 6 sam radio, došao sam onim jutarnjim autobusom kući. Slatka kuća, radio sam 1 mesec. Kad sam vidio šta se dešava, rekao sam, to nije za mene. Konobar u jednom restoranu gde sam odrastao u Batajnici, 40 dana sam radio i tu sam dao otkaz i onda sam sve pare potrošio u Grčkoj, otišao na letovanje, što je bilo savršeno. Ne postoji greška kada daš sebi zadovoljstvo, ne možeš da pogrešiš, kada tretiraš sebe prvo. Šta je sledeće? Imao sam onda pakovanje Ariela u jednoj firmi, 3 dana, čak sam dobio jednu kaznu za vožnju, prekoračio sam 2 km na sat, tad sam vozio Gold dvojku, prekoračio 2 km na sat, sad se bilo 62, bilo dozvoljeno 60, to je bila katastrofa, uvoti me na onom radaru, onom dugačkom. 3 dana sam radio, to sam rekao, neće kuta te hemije, doviđenja, prijetno. Onda sam safe driver radio 2 noći, kad sam video koja je politika u firmi, rekao sam, to je to. Onda sam radio u pranje automobila, ono kao manualno pranje automobila, 7 dana, nije mi se više svidelo. I onda sam radio u Force za isto pranje automobila, ono na žetone, tu sam radio 3 meseca, cijelo leto je bilo iskreno fenomenalno. Dosta sam iskustva stekao, priče s ljudima i sve, volim to, volim pranje kola, volim kola inače i to je bilo super iskustvo. Kad se leto završilo, to je bilo gotovo. Paralelno sam čak uspeo da radim 5 dana na Beer Festu, tu se raspao bio, sve se nisam možete spavao, to je bilo te godine, ne usetim koja je tačno godine to bilo. Onda sam radio neke instaliranje liftova, 5 dana. Kad sam vidio šta ja radim, bez ikakvih znanja i svega, kako je to katastrofa i nebezbedno, rekao sam ne želim da učestvujem u ovom uopšte. Onda sam radio farbanje i renoviranja, demoliranje stanova, 3 dana, kad sam se sav iskasapio na pločice izlomljene onim hiltijem, katastrofa. Onda, to je bilo isto demoliranje stanova, bilo to 3 sata. To je 3 sata sam radio, 3 dana sam radio renoviranje i sve, jer nisam mogu se nagutam one farbe i ono sve, a onda rekao, ajde, možda mogu da demoliram, to sam radio 3 sata. Kad sam se sav iskasapio na pločice, katastrofa. Onda sam radio na pijaci kod prijatelja tada, pomogu mi je dosta, mnogo, to nema reči za to, 6 meseci sam radio, nije bilo za mene, ali to je bilo jednostavno, što se kaže, neko dešavanje, što mora da se desi neki novac da zaradimo, tako? Onda sam radio u Wurtu, heavy duty, za mesec dana sam radio u magazinu nekom, sećam se, staklenu vunu sam izgulio lice, užas. Nisam ni znao šta je to, iskreno, da kažem. Onda sam radio privatne žurke, nešto freelance, i to sam radio 3 noći, skonto sam, to nije za mene. Onda sam radio kao, volontirao sam u Professional Fitness centru u Batajnici 1 mesec. Nisam ni znao tačnije šta mi je posao, ali eto,
uživao sam u tome, jer sam obožavao trening od samog, ne znam, 11. godine volim da vežbam. I onda sam konačno došao u Dubaj. Znači, u Dubaju sam došao, radio sam u jednom hotelu, zove se Media One, i dan danas je tamo. Tu sam radio 9 meseci. Kako sam otišao, to ću da snimim drugačije. Jedan klip, interesantan način kako sam izašao iz kompanije. Onda sam radio u jednom Tribeca Lounge restoran, tu su bili Srbi, tu sam radio 9 meseci, i onda sam radio počeo sam da radim u teretani, uporedo sam, naravno, ja vežbam ovako prijatelje i sve, a onda sam počeo da radim u teretani koja je zvala Symmetry Gym, sad trenutno se zatvara, šta da radimo. 3 godine sam tamo radio i tu sam stekao najveće iskustvo, to je jedan od poslova gde sam najduže ostao, najviše iskustva sam stekao. Posle toga sam izašao odatle, a nažalost otpušten sam nepravično, zato što neko je nešto, što se kažemo mi, napunio glavu gazdi za mene, ja sam nešto postavio, live je otišlo, duga priča, to čisto snimam, ali bilo je nepravično, sve u svemu, i ja sam otpušten, gazda je to razumio pogrešno, posle shvatio, hteo da se vratim, meni više nisam želeo, znači radio sam onda 2,5 godine sam, na svome, freelance, i onda sam tada, to je ono kad se desio na moj najveći pad, i kad sam otišao, kad sam poželao se zaposlio se, bio sam otišao da radim u UFC teretanu 3 sata, skonto sam da to nije za mene, katastrofa, pritom daleko je to duga priča, onda sam se zaposlio u teretani, radio sam 4 dana. Tu se moje buđenje desilo, najbolji rođendan nikada 30. koji sam mogu da zamislim. To ću isto da prođem, taj klip jednom ću to, nego sad hoću da izlistiram svih ovih 29 poslova, čisto da ljudi shvate da je okej ako non stop menjaš poslove. Meni se stalno ljudi rugali kako ja menjam poslove, ali evo, dokaz da to ne može da znači ništa. Znači, to je jedna sam radio u teretani gde zvala se, i zove se i tu i dalje, sad sam blizu, živim tu baš, zove se Wellfit, tu sam radio 4 dana, 4 intervjua sam morao prođen i radio sam 4 dana i dao sam otkaz. Onda sam opet krenuo da radim sam, bukvalno par dana, da bi na kraju stupio u kontakt sa jednim prijateljem s kojim sam radio pre, i tu smo onda ušli u jedan biznis zajedno, tim personalnih trenera, 50-50 smo delili sve, smo radili 2 godine, zbog nekih privatnih razloga smo se razišli, ja sam nastavio da radim sam. I tad sam opet freelance, što se kaže, od prošle godine na leto ja opet radim freelance. Evo sad je tačno godinu dana kako ja opet radim sam na svome. Tako da, evo, 29 poslova, malo je duži klip, evo, sad će 8 minuta, ali želim dalje da apelujem svima da ako menjate non stop poslova, ako 50 poslova prođete, okej. Jer kao što ste videli, ja sam poslove radio po 2 sata. Ja se toga ne stidim. Nemojte da forsirate sebe na nešto što ne volite, što ne uživate. Probate, ne sviđa vam se, idemo dalje. Isto je kao obrok. Naručite obrok, ne sviđa vam se, možete naručite drugo. Nemojte da gutate, da jedete nešto što ne želite. To je u stvari poenta. Tako da, nikada nisam razumeo zašto ovako skačem s posla na posao. Sada znam, čovjek mora da nađe neku svoju svrhu, tako da, evo ga, to je to. Izvinjavam se ako se čuje beba u pozadini plače. Šta da radimo? Ima mikrofona, može da se čuje. Tako da, eto, 29 poslova, podelio sam šta sam radio, a onda ću, ukoliko neko želi neki poslovi u detalje, molim vas, napišite u komentarima, napišite dole u komentarima nešto, ako vas konkretno zanima, i objasnit ću, ali, eto, to je to, ukratko 29 poslova, sve najbolje, i pronađite ono što vas inspiriše, što vas ispunjava, što možete da radite bez da osjećate da vreme prolazi uopšte. To je poenta.